vide onoga mog komšija igra lopte. Ne daj Bože, ona lopta vamo da dođe. Ma samo 2 mm na moju zemlju. Znači, svu će sašće. U kumajće će ja sašće. Sam pređe na moju zemlju vamo. Tako da znate. Oj, ja da dolom lopta kod onoga ludog komšije. Šta kod je biti? Ima da je u kumajće. Svu sječe. Daj Bože, samo da je ne vidi. Pa da ovo nije možda tvoja lopta, ha? Šta je bijela komšija, tvoja bijela je. Nemoj komšu, brat, nemoj komšu, propit, ja što je bi si 25 metara drmio, ono što ostao što ti unik uzao, nemoj, molim te komšu, nemoj. Pa neću komšu, pa znaš da ja nju... Neću komšu, ti znaš da ja nju neću komšu, neću ja nju propit, evo, neću bogam, evo vidim, evo, evo, evo. Neću nju komšu propit, kaki, ne daj Bože, da nju komšu probije. On nema to, ja bi skidan bio kad bi ja nju probio. Evo te komšu, pa ti sad se fino igraj. Aj, mrš! Oj, mama! Taman sad ima nove dvije kape. Oj.